je tačno 39. dan od pada nadstrešnice u Novom Sadu, kada je život tragično izgubilo 15 ljudi, a i dalje se ne zna ko je za to odgovoran. Ja sam studentkinja Filozofskog fakulteta i to je jedina i ujedno najbitnija informacija koju treba da znate o meni. Ja nisam pojedinac, ja sam grupa. Pre svega, izražavamo najiskrenije saučešće porodicama ljudi koji su tragično stradali 1. novembra 2024. godine u Novom Sadu. U blokade smo stupili jer postoji mnogo važnija lekcija, mnogo važniji ispit od onih koji nas čekaju na nastavi. Ispit o moralu, savesti i solidarnosti. Fakulteti su naše kuće, naša uporišta znanja i sigurna mesta. Ovde se osjećamo bezbedno, što na ulici nismo. Odbijamo da tek tako nastavimo dalje. Ne vrede nam puni indeksi ako se nesreće poput ove u Novom Sadu događaju tek tako. Iako je sigurnost naših kolega ugrožena kad se povodom toga pobune. Želimo da zaštitimo autonomiju visokoškolskog obrazovanja. Mi smo samo organizovani. To znači da smo apsolutno nezavisni od bilo koje političke stranke i njihove ideologije. Sve odluke donosimo sistemom direktne demokratije na plenumu i svi studenti našeg fakulteta dobrodošli su da dođu i iskažu svoje mišljenje. Svačiji glas i predlog se uvažava i o svakoj odluci se glasa. Od održavanja samih blokada preko interne organizacije i dogovora o anonimnosti. Sve odluke donošene su demokratskim glasanjem bez ikakvog upliva spoljašnjeg pritiska. Ističemo da mi na našem fakultetu ostajemo i noću. Da bismo to uspeli, naši sugrađani i sugrađanke, bake i deke, majke i očevi, naši profesori, nastavnici, lekari i komšije donose nam donacije u vidu hrane, vode, sokova, sredstava za ličnu higijenu i higijenu prostora, ali i ćeba, dušeke i jastuke. Sve što radimo znatno je olakšano uz njihovu nesebičnu pomoć i mi im se od srca najdublje zahvaljujemo uz obećanje da ćemo istrajati. Pored toga imamo konstantnu pomoć i podršku naših higijeničarki, vratara i domara, čiji rad često prolazi ispod radara, a bez kojih ovo ne bi bilo moguće. Kao što sam rekla na početku, moje ime je student Filozofskog fakulteta, odnosno student Univerziteta u Beogradu. Ja nisam jedan, već sam student preko 20 fakulteta našeg univerziteta. Ovo lice koje gledate sada ćete možda videti poslednji put. Ali ćete naša lica gledati svakoga dana do ispunjenja zahteva. Da ovo nije samo neki puki hir nekolicine, dokazuje ne samo brojnost, već i naša uprava, na čijoj smo podršci duboko zahvalni. Vreme je za buđenje. Neke stvari ne smeju da se guraju pod tepih. Mi
smo ustali. A sada je red i na vas. Molio bi profesor Sinanija. Kako se snalazi s mikrofonima. Svrha današnjeg okupljanja je bila da čujete mišljenje studenta, oni su imali želju da objasne na ovaj način šta i kako rade, šta planiraju i šta ih je navelo na ovaj postupak. U tom smislu želim da naglasim da su ovo studentski protesti i da ne treba da skrećemo pažnju sa njih na nastavnike ili bilo koga drugog. Mi smo tu da im pružimo podršku i da pomognemo sve ono što je neophodno. I to je potpuno jasno. Univerzitet je zajednica studenta i nastavnika i mi se toga držimo doslovno. Filozofski fakultet kao najstarija visokoškolska ustanova u Srbiji, države, je u decenijama unazad konstantno ukazivala na društvene probleme koji se dešavaju. To smatramo kao našu odgovornost, kao naš posao i ovo je samo jedna od takvih situacija. Ono što treba naglasiti jeste da ovde pred vama imate studente koji sasvim očigledno žele da ostanu u ovoj zemlji i to je ono što je najbitnije u ovom trenutku. Koliko se bilo ko ne slaže sa zahtevima i sa načinom na koji se oni traže, manifestuju, mora da se složi sa tim da je najvažnija činjenica da se ovde upravo radi o grupi studenta koja planira da ostane u ovoj zemlji i da ti prinese boljitku ove zemlje. To se vidi iz njihovih zahteva i to se vidi iz toga što žele da žive u normalnoj zemlji i da studiraju na normalnim fakultetima. U tom smislu dobili su veliku podršku nastavnika i saradnika Filozofskog fakulteta. Sva odeljenja Filozofskog fakulteta, 9 odeljenja, 10 studijskih programa, kabinet za strane jezike, centri i laboratorija, zbirka, sve što spada u nastavno-naučne jedinice Filozofskog fakulteta, su imali svoje sastanke. Odeljenja su zadužena za pitanja organizacije i održavanja nastave i ispitnih rokova i na gotovo svim odeljenjima su praktično jednoglasno donele odluke da se studenti podrže u svojim nastojanjima. Glasovi koji nisu išli u tom pravcu bi mogli se izbrojati na prste jedne ruke i to govori o tome da studenti imaju veliku podršku nastavnika i tako će biti i do danas. Ne bih ništa više posebno imao da kažem u ovom trenutku, ukoliko imate neke pitanje, to smo. Hvala. Već